Adolescencija. Svi roditelji su je prošli i uglavnom je pamte kao jedan od lepih perioda života. Međutim, kada njihovo dete zakuca na vrata adolescencije, mišljenje se drastično menja. Prelazak granice detinjstva i ulazak u svet odraslih često je buran za okruženje, ali i za mladu osobu. To za jednu mladu osobu takođe predstavlja jednu buru u životu. Nije nekako lako savladati sve te promene koje se dešavaju na sopstvenom telu. Znači, telo više nije isto, mozak više nije isti. To za jednu mladu osobu zna da bude problem. Jel da? I pogotovo što znamo da i na tom nekom društvenom nivou sve više, za razliku od nekih ranijih godina kada su roditelji bili ta neka vaspitna i uzorna funkcija nekog uzora za tu mladu osobu, sad to sve više postaje grupa vršnjaka. Tako i da na socijalnom nivou imamo te neke promene u smislu, jel da, više ćemo slušati vršnjake nego što ćemo slušati roditelje. To je opet nekako prirodno. Jel da, jel je i to neko završavanje maturacije u tom nekom psihičkom smislu nekih autoriteta, pravila, stereotipa, zabrana, jel da, koje učitavamo, ta pravila koja su nam ranije učitavali roditelji, nastavnici i tako dalje, tu dodajemo na taj spisak i grupu vršnjaka sve više i više, tako da i to jeste jedan proces sazrevanja i opet je nezaobilazno. Ako želite da imate dobar odnos sa adolescentima, pokušajte da ih razumete. Nemojte kritikovati njihovo društvo zbog benignih stvari kao što su stil oblačenja i frizura. Poštujte njihovu privatnost, ali vodite računa da sve to ne pređe granicu i ne ode u pogrešnom smeru. Pokušajte da sa njima razgovarate kao sa odraslim osobama, jer u tom periodu oni samo to i žele da budu. Što se tiče roditelja, jel da, tu je neki savet prihvatiti tu mladu osobu sada po prvi put ne kao dete, nego kao odraslu osobu. I to jeste upravo glavni razlog tog nekog sukoba generacijskog, tog nekog jaza i tih problema koji se dešavaju, zato što roditelji nisu spremni da prihvate svoje dete na nekoj ravnopravnoj osnovi, nego još uvek misle da je to sedmogodišnjak, osmogodišnjak, pa nije više, jel da, i moraju ga prihvatiti na jednoj sasvim drugačijoj platformi, jel da, kao ravnog sebi, jel da. Sa jedne strane, time će zadobiti poverenje tog deteta i neku naklonost, poštovanje, a sa druge strane, izbeći će gomilu problema, sukoba, konflikata i tako dalje, koji dalje mogu da rastu u raznim pravcima i da stvaraju različite probleme. Umotvorina kaže, malo dete, mali problem, veliko dete, veliki problem. Mnogi su se uverili da to nije istina, a roditelje, čija su deca na pragu adolescencije, očekuje interesantan period pun uspona i padova, a na kraju tog puta, uz ove savete, sigurno će biti ponosni na svog mladog, odraslog člana porodice.